Pozdrav svima ljudi, ovdje je neozbiljni youtuberi i danas snimamo Never Have I Ever. I danas ste sa Fefom i Božom i odmah krećemo na prvo pitanje. Prvo pitanje. Da li si ikad koristio tuđu četkicu za zube? Jes. Jes? Slučajno. Dobro, ja nisam. Dobro, nisam. Da li si ikad zaboravio da promijeniš donji veš? Kako promijeniš? Gašći. Nisi? Jes. Moram. Ja jes. Ja može. Jes. Može. Dobro. Da li si ikad bio izvan države? Znači, ne na svanstvo, na more? Nisi. Ne. Dobro. Ti? Ja jesam, da, bio sam u Grčkoj. Ja nisam, nažalost. Da, 2010. Zašto ne mogu da izađem iz jebane države, jer sam svoje. Ideš malo, čutiš malo. To si, u 2 godine. Ne mi pati pečko. Ne mogu bio da plaćem, ne? Ajde sad tu, krećem. Da li si ikad upoznao nekog poznatog? Jes. Poznatu ličnost? Koga? Sad. Čekaj. Pa ja sam Muđu. Muđu? Pa da. Lično? Pa lično. Ne lično, brate, bio u Petrovac. Dobro, bio Petrovac, znam da je bio Petrovac, nego mislim si pričao s njim. Jes. Pozdravi, dobro. Ja, koliko ja znam, nisam. možda sam mi s nekom poznatom ličnost ovako, ali sam bio manji, možda, ne znam. Svi jesmo, ja i ti. Luka. Ko je Luk? Luka, onaj iz Petrova, onaj iz škole što je imao 23.000. A jes. Dobro, ne važi se, ne biti. Ne biti. Znači nisi. Nisam. Dobro. Ali da li si ikada peo po duši? Jes. Jes. Peo sam i radio sam nešto drugo. To mislim. Dobro. Ljudi znate sve, ali ljudi... Dobro, da li si ikada pao na sred hodnika u školi? Jes. Jesam i ja. Pao sam na stepenice, razbio sam se u kopička To je bilo sredice. ja sam išao po knjige. U osnovnoj još kad sam išao. I onda kad sam se spustao niz A stepenice... ja sam kad uneo neče stačice ribu i poslije mi spatenamo. Da. Kršimo se tamo. Dobro, idemo dalje. Da li si ikada glumio da si neki superheroj? Da. Glumio? Ne. Da li si ikad pomiješao Coca-Colu i Fantu? No ja ne pijem Fantu. Ne piješ Fantu? Ne, nisam. Nisam. Da li si ikada Da li si se pravio da si predsjednik države? Znači ovako u igri? Ne. Da li si ikad pušio travu? Da. Nažalost. Nažalost, da. A samo čuti nikom ne reći. Da vas ne karam. Da li si ikada poljubio neku na prvom sastanku? Još 2. Na prvom sastanku. 2 po 3 puta. Na prvom. 1, 2, 3. Da, 3. Ja jedan put. Ljubim devojke. Prvi sastanak uvijek mora da poljubite. Ako ne poljubite prvi sastanak, pa da ništa ne znači. Jeste, slušajte Stefan, nije pamet. Da, ja sam radio... Da li si ikada zaspao u bioskopu? Bioskop. I razbio sam... Nisam zaspao u bioskopu. Ne, čale zaspao, jedan vrati bruku na sve. Da li si ikada imao prljave misli u društvu simpatije? Ili dečka ili devojka? Imaš. Ne prljave misli. Da, imaš. Mislio sam da je moja drugarica kuća. Jasno. Ali ne ona mala, nego velika. Šta je smešno? Dobro, pa idemo dalje. Gdje je to smešno? Da li si nekad pobegao? Znači, od kuće, od posla, iz škole? Jesam, brate. Rekao sam, brate, u 5. razred. Dobro, da li si ikada dao nekome pogrešan broj? Primjer, ja sam tebi tražio broj od Ivana, ti si mi dao od Miloša. Nekom tako. Nisi, lažno nisi. Aj, daj me broj. Samo devojke koji sad ima Fef. Ovo je zanimljivo, slušaj. Da li si ikad igrao poker na skidanje? Znači, no, ako izgubiš, skidaš jedan deo, odeš sa sebe. Nisi? Nisam ja. Dobro. Da li si ikada toliko smeo da si se upišao? Ja sam se smeo, brate, ali nisu super drugačije, ja sam lampu, znači od smejanja, baš. Ali ja sam ovako, nisu drugačije.
Pa, To se porazumije. Dobro, to nije baš Da. isto, ali dobro. Nisam. da li si ikad razmišljao o samoubistvu? Jesam. Jedno A, sam teo kažeš ti da sečem vene i tad sam dobio veliki Veliki motiv. nasilje. To Dobro, je... ja sam pomislio na samoubistvo, ali nažalost ja sam, ali kao što ti još uvijek sam tu. Ali vidite, živ sam, zdrav sam, malo pičen. Da, nisi malo pičan. Ali dobro, brate, šta, svako je pičen u životu. Da. Na neki Na način. neki način. Da. Dobar mi, loš. Kako to nego... dobro? Si Kako ikada želite? razmišljao o tetoviranju? Jes. Ja isto. Ako nije... Sad ću tetoviram ovdje onog krajaka. A žena će kraljica. Ljubim žene. Moje žene. Ne tući. Samo ću pozdraviti M. A ona zna Dobro. a on će K. Pa pozdravi K. Dobro, pozdravljam K. Pozdravim K. M. Jači smo. Da. Sabine, mogu samo da napredu preprezim. I to je to. Šta, to je kada pitanje? To je krapilja, to je Ne. to za danas. Ja sam se uvežbao tamo. Što napravimo i drugi deo, bude bilo potrebno. Evo tamo mi piše da ovaj kada. Šalim se. Znači šta kažem, vidimo se u drugom klipu, ako vam se ovaj svidio udarite Like, share i subscribe. i nemojte ono, i udarite neki dobar komentar, nemojte neki loš, odmah ću vas... Također da pitamo, ako želite da snimamo priče, A dobro, to će kažem ovako. Dobro. može sad lepo da kažemo da hoćete da ako hoćete možda snimamo neke priče na kanalu, kao o našem životu što nam se dešavalo, kao Samoubistvo. ili kad sam teo da izvršim samoubistvo ili da za malo da poginem ili pripadam se tako. Inače to je to, hvala vam što ste gledali ovaj klip I voli vas vaš Pefa. i Bože. Ljubi ruke noge. To je to ljudi. I BOOM!